U Ukrajinu je stigla nova isporuka na oružanje iz Velike Britanije. Više cevnih raketnih lansera M270 stiglo je u Ukrajinu, kazao je ukrajinski ministar odbrane i zahvalio se ministru odbrane Benu Wallaceu i britanskim građanima na donaciji koja je ranije obećana. Vaša podrška je toliko važna za Ukrajinu. Naša vojska će spretno koristiti ovu zamenu na bojnom polju, kazao je on. Ovo nije prva pomoć koju je Ukrajina dobila od Velike Britanije, dok su članice Evropske unije na neki način i dalje uzdržane od direktne pomoći Ukrajini nakon velike energetske krize koja je pogodila sve. O svemu ovome pričamo u nastavku emisije. O svemu ovome govorim sa mojim gostom, a to je Velibor Vukašinović, nekadašnji glavni vazduhoplovni inspektor Savezne Republike Jugoslavije, generalni direktor JAT-a i vojni pilot. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo da pođemo od svih ovih problema koji su vezani za nuklearnu elektranu Zaporožje. Dve strane se optužuju međusobno već, čini se, nedelju dana, a iz Svjetske agencije za nuklearnu energiju kažu da je izuzetno blizu i da su izuzetno zabrinuti ako se desi neka, ne daj Bože, katastrofa u najvećoj nuklearnoj elektrani u Evropi. Ja znam da bi to izazvalo jedan veliki energetski poremećaj, ali nedeljama se već pitam zašto nisu pristupili konzerviranju te najveće nuklearne elektrane koja je izuzetno velika opasnost za čitavu Evropu. A evo sada postoje najave, čuli smo. Da, mislim, baš mi se to dopada i mislim da je to u interesu bezbednosti građana Evrope, to apsolutno treba uraditi bez obzira na cenu koja će biti plaćena u zimskom periodu. Znači, konzervirati i dekonzervirati nuklearnu elektranu nije uopšte jednostavna stvar. Ali ono što bi se desilo nekim direktnim pogotkom bi izazvalo ekološku katastrofu neviđenih razmera, neslučajnih razmera u Evropi. Da, u Evropi, kažu da bi to bilo jo gore nego Černobilj. Ba da, ma neuporedivo. To je veći kapacitet, veći reaktor i tako dalje. Černobilj je bio mala, manja nuklearna elektrana od Zaporožja. Da, i dve strane, rekao sam već, optužuju jednu drugu za granatiranje. Evo, ukrajinski predsjednik Zelenski kaže svaki Rus koji puca na nuklearku ili iz nje bit će naša meta. Negde Zelenskog po mojom ličnom mišljenju treba privesti zbog toga što odbija pregovor. Ovaj rat treba nekako privoditi kraju, zaustaviti, zato što ovo dovoženje naoružanja iz Amerike, Britanije, različitih tipova i tako dalje, realno, sa vojničke strane, Ukrajina nema šansu da dobije ovaj rat. To je moje mišljenje, ne samo moje mišljenje, nego mišljenje mojih kolega. Naoružanje armije Ruske federacije je neuporedivo sofisticiranije, bolje, jače i tako dalje, sem toga njihov sistem komandovanja, rukovodjenja, jednostarešinjstva, subordinacije i tako dalje, neuporedivo na višem nivou. A kako vam deluju stanje stvari na samom frontu? Evo, dobili smo najavu da bi prioritet Rusije u narednih nedelja trebalo da bude pregrupisavanje, u stvari spuštanje na južni front, odnosno grupisanje tu. Od početka, u jednoj od ovih emisija sam rekao šta je njihov konačni cilj. Znači, povučete jednu liniju između Mariupolja, koji je osvojen na početku, je li tako, i kao veliko i značajno strateško mesto kontrola Azovskog mora i Odese. To je posljednja luka, znači Nikolajev Odesa, to je posljednja luka koju Ukrajina ima. Ukrajina time prestaje da bude pomorska zemlja, je li tako. Međutim, tu se desio jedan, zašto ne, još uvek Odese i Nikolajev, ali ja mislim da se nekako prelazi na tu fazu ofanzive. To će se i desiti i Nikolajev i Odesa. Negde je malo izvoz žita i sporazum izvozu žita odložio čitavu tu stvar, ali Odesa je drevni ruski grad, mislim na kraju krajeva u kom žive Ukrajinci. Rešenje ove stvari je u pregovorima. U pregovorima videti gde je ko, gde je šta i tako dalje. Rusija je neuporadivo jača. Bez obzira na svu pomoć koju im daju, to samo produžava agoniju i uništava dva slovenska naroda koji se tuku jedni sa drugim. I ogromne su razmere razaranja i infrastrukture, gradova, velike su civilne žrtve, a prema tvrdnjama ukrajinskog generalštaba oko 43.550 vojnika je poginulo, zaključno sa jučerašnjim danom. Oni to tvrde da su to ruske žrtve, takođe i Rusi... Različite su procene.
Šta kažete? Različite su procene, da vam kažem, koliko je zaista vojnika poginulo, to je ono šta je babi snilo, Milo to je snilo, mislim, to je rano je za bilo kakvu prognozu. U svakom slučaju, vidljivo je da trupe Ruske federacije, znači u toj akciji demilitarizacije i denacifikacije, zaista vode računa u najvećoj mogućoj meri da akcija bi trajala neuporedivo duže. Da se radilo, recimo, udaralo po vitalnim ciljevima kao što su po nama udarili 99. godine. Zaista se selektivno to radi, osvaja se deo po deo terena, ali ljude pomalo možda zbunjuje taj neki zastoj oko Donbasa. Kažu Donbas pa Donbas. To je napravljena svojevrsna, savršena Mažino linija, ako znate šta je to bilo. U Drugom svjetskom ratu to je ono što su Nemci obišli. Pa ta Mažino linija nije vredila, to je fortifikacijsko utvrđivanje koje sa svim tim iskustvima, lošim iz Drugog svjetskog rata i nekih drugih ratova, u toj meri utvrđeno. Znači, najveće snage Ukrajine se nalaze upravo na periferiji Donbasa i padom tu dva neka ključna grada, nema više Donbasa, onda je široko ti polje, je li tako, do Kijeva. Ali ja mislim da je glavni strateški cilj u stvari Rusije Nikolajev i Odesa. I da će se to pregrupisavanje prema jugu u stvari završiti napadom na Odesu. Zanimljiva jedna stvar se desila sada i u tim pregovorima između Erdogana i Putina o takozvanom zaustavljanju, ne militarizaciji, ali zaustavljanju akcija dok se taj izvoz žita ne napravi. U isto vreme Turska, znači kao neka dvostruka igra, tako Turska podgreva stvar u Karabahu. Karabahu, Zapad podgreva Jermeniju i tako dalje. Znači, pravi nove probleme. Imamo tenzije i oko Tajvana. Nove, te molim? Imamo i tenzije oko Tajvana. Imamo i tenzije oko Tajvana i tako dalje. I očigledno se tu vidi kakav je to, u stvari, sudar svetova, sudar dve koalicije, sudar onih koji bi da zadrže status quo i onih koji bi da promene svet. Međutim, vi kažete da bi trebalo da spremnost na pregovore dođe sa ukrajinske strane, je li tako? A Rusija je, evo, upozorila Vašington da bi eventualno stavljanje Rusije na listu onih zemalja koji sponzorišu terorizam bilo i definitivno veliki raskol sa diplomatske strane, odnosno možda tačka bez povratka u odnosima ove dve zemlje. Da li je ova sada poruka Rusije Vašingtonu nam nešto govori? Pa govori nam, vrlo su jednostrane te poruke Amerike i vrlo su upotrebljive u momentu kada to njima odgovara. Znači, nisu oni kreatori svetskog poretka, to im je već stavljeno do znanja i to će uskoro biti vrlo očigledno. Znači, stvara se multipolarni svet, vi možete i po procentu onih koji su uveli sankcije Rusiji videti da se zaista stvara multipolarni svet, da se mnoge velike zemlje, poput Brazila, Saudi Arabi i tako dalje, priključuju, odnosno apliciraju da se pristupe BRICS-u. Postoji čitav jedan svet, znači 90% stanovnika planete se nalazi u zemljama koje bi multipolarni svet i jedan normalni razvoj. Da, međutim imamo sad te tenzije vezano za Tajvan i imamo tu naravno podršku Sjedinjenim državama Tajvanu, ali imamo i želju Japana da se priključi NATO-u, dakle još jedno područje, još jedno žarište možda u svetskim okvirima i sada kada kažete da postoji ta multipolarnost sveta, gde smo tu mi? Gledajte, ovako, bismo svi, onako negdje se stavljamo u poziciju satelita Amerike, šta je Japan? Japan je jedan veliki konzulat, odnosno jedna velika platforma američka od kapitulacije Hirošima, Nagasaki. U stvari, to je američka okupacijana zona. Oni, najveći broj vojnika, ako niste znali, Amerikanci drže preko 50.000 vojnika na teritoriji Japana. Druga je Nemačka po redu. Pogledajte šta se u Nemačkoj zbiva. Nemačka. Nakon svih onih sporazuma koje je Šreder napravio sa Putinom i tako dalje, ličnog prijateljstva i svega ostalog, Nemačka koja je imala najjeftinije energente, znači sopstveni Severni tok 1, kog je svela na minimum, Severni tok 2 izgrađen i tako dalje, treba da se odrekne svega toga. Nemačka koja ima, ako je to problem, najveći trgovinski suficit na svetu. Nemačka izvozi u Kinu 48,5 svog izvoza Evrope ide u Kinu, znači jedan apsolutni suficit, a u Nemačkoj se nalazi druga po snazi, po broju vojnika koji se nalaze, tu je negde 45-50.000 vojnika, ne znamo šta se desilo u toj reokupaciji u oči COVID-a. To je intenzivno bilo
dovoženje trupa, obnavljanje stare aerodroma koji su konzervirani, obnavljanje kasarni i tako dalje, reokupacija Evrope. To znači da je sve ovo plan jedan. Razumete? Da je ovo plan demije. U stvari, sve u svemu. Kada o svemu tome razmislimo, očigledno se radi o financijama, radi se o krizi dolara, radi se o krizi drugih zapadnih valuta i tako dalje, radi se o jednoj nemoći da se nastavi ovakvim tempom. I sada mi u svetlu svega toga imamo pritiske iz različitih centara moći, jedan od njih je i Nemačka, da uvedemo sankcije Rusiji, ali naša državna politika je da budemo neutralni. Da. Je li to dobro za nas? Da, je apsolutno ispravno. Ja sam u ovih 80-85% koji se zalažu da se nikakve sankcije ne uvode Rusiji. Jednostavno, 99. godine Rusi nisu mogli da nam pomognu, ali nas nisu napadali, je tako? Nego su snimili šta se dešavalo i mislim da je to za njih bila vrlo važna pouka. To je bio, desio se jedan prevrat u Rusiji, otišao je Jeljcin, došao je Putin i krenulo intenzivno naoružavanje. Ja sam imao prilike da na tim svetskim izložbama aviona, naročito u Žukovskom, koji se održava svake dve godine, je tako? Vidim jedan strašan napredak. Recimo, sećam se jedne izložbe 2011. godine. Ja sam sve ovo što se sada dešava, i cirkon i avangard, na štandu Roskosmosa video u projektu. Znači, oni imaju i posledno, oni imaju tako sofisticirano naoružanje koje daleko prevazilazi mogućnosti. Da ne govorimo, recimo, o Poseidonu, o jednom dronu podmornici koji može da potopi čitavu istočnu obalu Amerike, znači, bez posade, je li tako? Istočnu obalu Amerike, čitavu Veliku Britaniju, tako da imaju stravična oružja. Mislim, sa tim se nije igrati, međutim, ta velika ekonomska kriza, ta prezaduženost Amerike, to se u stotinama hiljada milijardi dolara štampanja novca bez pokrića i tako dalje, pretvorilo u jednu veliku ekonomsku krizu koja negde mora da pukne. Svakom svetskom ratu je prethodilo velika ekonomska kriza. Da, i evo, rekli ste da postoje potencijalna žarišta, pričali ste o rasporedu trupa, o tom pregrupisavanju i kao bivšeg vojnog pilota moram da vas pitam, mi smo imali u Kuriru taj tekst prošle nedelje, jedan renomirani časopis je izdao listu zemalja po jačini kada je u pitanju vojska, mi smo na 61. ili 3. mestu. Da, mestu. I kako vama deluje pre svega ono što i jeste bila vaša specijalnost, to je ratno vazduhoplovstvo, protivvazdušna odbrana, kada je Vojska Srbije danas u pitanju? Na prostoru jugoistoka Evrope je činjenica da imamo i protiv raketne sisteme i tako dalje. Mi smo, ma šta ko govori o tome, to je onako gurnuto po tepih, to je meni jako smešno u istoriji ratovanja uopšte, da ne govorite o gubicima. Znači, Rusi su prvo saopštili su i druge zemlje, a saopštili su i naši radioamateri i mi smo došli do analiza. Na kraju kraja u sećanjima generala Smiljanića, koji je bio komandant ratnog vazduhoplovstva, se govori o listingu kog je on uzeo od Amerikanaca. Mi smo oborili preko 100 aviona 1999. godine, samo što je to sakriveno. Znači, 3 F-117, ne jedno. Znači, oborili smo B-2, pa ovaj s Pačvanskim šumama. Da, bombardir. Spirit of Missouri, da. Koji vredi 2,2 milijarde dolara, odmah izbrisan iz registra, oni to urade, a onda mi ne pričamo o tome. Znači, to je bio neki putokaz i neki signal za Rusku federaciju šta bi trebalo da radi u odbrambenom sistemu. Oni su jako mnogo, oni imaju jako veliku industrijsku, matematičku pamet i tako dalje. Oni imaju sa 140 miliona prema 380 ili 400 miliona Amerikanaca isti broj inženjera, samo što su njihovi inženjeri kvalitetni. I oni su to veoma koncentrisali, proizvodnju aviona, raketa, naučnu fantastiku imate u tome kakve brzine postižu i kako menjaju putanju, menjaju brzine i tako dalje, neuhvatljivi su. Recimo, jedan Satana. Imate, pazite, raketa koja se kreće brzinom od 22 puta brže od zvuka. Da, zvuči impozantno. Brzina zvuka je vam je brzina na uslovima standardne atmosfere i tako dalje, što je recimo 15 stepeni, bez vetra, bez ičega, 1000 215 km. 1125 km, izvinjam se.